Jovana Rajičević nam dolazi iz Podgorice, ima 26 godina i prva pesma je Dodiri od stakla, Nine Badrić. Inače, Jovana je student, kažu da je osjećajna i požrtvovana, bar tako piše u njenoj prijavi. Uvijek da neki put malo ne bude baš od akcije, ali i sad je prava prilike da se dokaže i pokaže na sceni. Ti još uvijek znaš branit me ko lud. Uplašila se, jao, trema. Govore sa svakom tebom. Ali ima pesak, da, evo me. Ima lep pesak. Da meni nikad loše ne bude. Tu jednu mušku suzu ponijeću na duši, ko kamen bit ću ja, a znam što noćima me guši. Samo kreni se, idi. Lepo je ovo. Nek niko ne vidi koliko značiš mi. Baš tako, u pravu je posada. Još se poreže na tvoje dodire od stakla. Nikada se ja iz tog srca nisam makla. I još branim te, a znam da istina je tanka. Ja nisam živa, otkad tvoja me je ruka dotakla. Zove peva neke prateće, molim te. Evo za sada imamo dva glasa. Jelena Karleuša i Đorđe David su potvrdili sa da potencijalnim, dok Jovana peva Ninu Badrić. Još se poreže na tvoje dodire od stakla. Nikada se ja iz tvog srca nisam makla. I još branim te, a znam da istina je tanka. Ja nisam živa, otkad tvoja me je ruka dotakla. Lepo. Eto, završili smo prvu pesmu, odlazimo u drugu numeru. Kao što možete vidjeti, poštovani gledalci, nema pratnje. To, Doris Dragović. To mi radi. Druga, brža pesma. Milijun puta odeš pa se vratiš u moj dan. Izdaju me duh i tijelo kad te ugledam. Glasali ste! A ti ne bi bio to da ne ljubiš me kao anđeo. Ja se zovem ljubav, sreća mi je prezime. Ako želiš, uzmi moje i odvedi me. Svane, svane, osvane mi jutro na srcu. I ja osvane u tvom poljucu. To mi radi nesrećo. To mi radi to je jedino. Ljubi me, to je najbolje. Zlo se ne pamti, dobro ostaje to. To mi radi nesrećo. Sreća mi je prezime. Ako želiš, uzmi moje i odvedi me. Svane, svane, osvane mi jutro na srcu. I ja osvane u tvom poljubcu. Publika je na nogama, prati je, što je jako lepo vidjeti. A ti ne bi bio to da ne ljubiš me. Pitamo žiri da li je ovo bilo osrednje. Dva da, Jelena i David. I ovdje treća. Jovana Rajičević, 26 godina, Podgorica. Crna Gora, dobroveče Jovana. Zdravo Jovana. Zdravo. Jel prvi put učestvuješ u takmičenju? Jest. Prvi put, jel tako? Jel se baviš ovim poslom? Da. Pevaš, jel tako? Da. Po klubovima i tako. Da. Dobro. Imaš tri potencijalna da. Sad ćemo da vidimo šta kaže George.
George kaže ne, Jelena kaže... Da, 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 da. Da. Bravo, Jelena! To da nam je trebalo. Čije? Jovani je trebalo. A da vidimo da li će potvrditi svoj glas. Naravno. Šerife, da ili ne? Svakako da. Pa pritisni dugme. Da. Zbunio sam se kad sam te vidio kako pjevaš, kako izgledaš, vjerujem. Da, uživali ste dok je ona pevala, to smo mi mogli da vidimo i to je lepo. Dobro, George, dao si da pa si se isključio. Razlog? Mislim, na prvi pogled, ja bih strašno voleo da sam se zeznuo, da energija tvoja nije to gde bi se ti ja sudarili konstruktivno. Mislim da kad se sklonio zid, kad sam video sliku, onda sam shvatio da zapravo bi mnogo vremena izgubio, a imam neke ljude sa kojima imam dosta da radim. Tako da, još 26 godina, mislim da bih ti ukrao vreme koje treba da ti posveti neko ko želi da ti ga posveti. Dobro, Jelena. Meni je bilo jako lepo. Imaš jako lepu boju glasa. Mora tu puno toga da se radi. Ti si, znači, Crnogorka, je li tako? Da. Ja volim Crnogorke. Znam, voliš i Bosance kad su tu ispred. A voliš i Makedonce. Ali baš ovo, polna odrednica, baš Crnogorke. Dobro. Koliko mi Crnogorci onako neka znaju da mi idu na... Neka. Što? Pa nemoj. Samo lepo priče. Srce. Samo lepo, sve. A mal Snežana, htjela sam super da kažem. Ne plaši se, gospodin. Uplašila sam se užas. Nekako su mi kao Saša Popović, onako sve piše na njima. Hvala na komplementu. Onako mali, agresivni, onako veliki, agresivni, onako su onako nervozni, ali Crnogorke su prave. Imaju nešto što mi se jako sviđa. Čekaj, Jelena, izvini, molim te. Da li ja tebe ličim na Crnogorca? Da. Aj, iskreno, sad kaži ovde pred svima, da li ja tebe ličim na Crnogorca, jer sam ja onako kršan, velik, jak, ono, a? Ali mora uvek da piše neki Versace Play, neki nešto. Fili Play, ne, no šta mu sad piše? Šta ti piše? Balmain. Balmain, malo, jeste da si malo izabrao ovo licko. A kakvi to veze sad ima, ajde objasnijem. Pa tako oni vole da pršte, da šišti, to da se vidi lova, to, bogatstvo, moć, kola besta, kao ti, jahteli, one kamione. A Crnogorke su mudre žene i to se meni sviđa, mi ćemo lepo raditi. I smatram da... Ako tebe izabere. Ako mene izabere, naravno. Biram. Ona je već rekla. Biraš. A, dobro. Ona je već potrčala i zlanula se, ali dobro, evo, nekako se to... Lepo ćemo raditi, imaš lepo energije. Šta si u horoskopu, ja svakog to pitam? Bik. Volite. Dobro, eto, barem nisi vodolija, tako da, dobro ćemo mi raditi. Ali lepo pevaš, imaš divnu energiju. Jovana je na audiciji u Sarajevu bila zaista... Isto je, bila si super. Hvala vam najljepše. To je to, ajde. Dobila si mentora i mislim da ćete dobro raditi. Da, to i mi zaista mislimo. Jelena i Jovana, da, to je ono što ćemo u drugom krugu čuti, gledati i primetiti verovatno neku razliku u odnosu na ovaj dosadašnji nastup.